Braćo moja, nastavljamo dalje Impadini i ja da pravimo svoje vojnike u Robloxu, jel tako im te konjino jedan? Tako je, brate moj, znači sad ima da ih napravimo ko niko. Pa normalno, ali ima jedna veoma, veoma važna stvar koju ljudi moraju da uradi, moraju tako. Definitivno. Pa, Pavlo, pa da lajkuju video, ja, konjino jedan. Ja, pa lajkujte, idemo 5 lajkova, ljudi. Ne, oj, puca nas neko impe. Ajmo ga sad dropnu, ne, sad odmah. Čekaj, nemam ja pištolj kod sebe impe. Joj, nemam, ja moram da uzmem. Slušaj, ja sam na sigurnom, ti sjedaj na motorči, bježi. Kako da uđem, šone unutra, šone? Čekaj, jel te mogu pustiti, ali nekako? Ne znam. Impe, sranje. Mislim da mi moramo da budemo klan, brate moj. Upravo tako, ajde, nemajme, to ćemo pa, kasnije nekad. Jel te to ubio možda neko? Ne, nije, ovdje nije, odija kući. Uglavnom ljudi, šta je se, ajde, samo ti, sretno ti bilo. Šta je se izdešavalo sve od prošle epizode? Pa ništa, osim što sam ja slučajno kupio ovaj zid ovdje, razumiješ, gore sam kupio onog jednog vojnika, to ste svi vidjeli. Uglavnom, sljedeći vojnik košta 5000 dolara, ja kod sebe već imam negdje blizu 5000 dolara, međutim, ovdje sam malo pustio, nek mi se sakupi para, impe, brate. Koliko zaradio, govori. Govori. Ja imam 76.000 dolara. Halo, ja ne znam šta je ovo. 76.000 dolara, vidi ovo. Kupio ja sve vojnike. Ajmo i ovo kup. Ti slučaj, vidim baš koliko sam ja zaradio. Vidimo, ljudi, moj novi zid. Zaradio bar 10.000 kad bi zaradilo. Koliko zaradio? Sačekaj da vidim. Jo, ja moram sjeća ovdje da kupim. Ovo je 60.000! Bogati, pa to je tu, Čiči, brate moj. Vidiš da pare idu ko lude kako smo kupili ovaj gornji sprat buraz moj. Imamo ovdje prozore, imamo ovdje door, molim. Ajde tuž da uzmem. Ali šteta što ja ne mogu da pravim buraz moj, da ja određujem ko će da mi uđe, ko neće. Razumiješ? Ali nema veze, ajde. Imamo Igore weaponove da uzmemo buraz. Znam, evo ja uzeo glock. O, ja uzeo digl, budalo. Joj, digl, o, kako digl izgleda, moćno, dobro, ajmo dalje. Ej, čekaj, znaš šta me sad interesuje? Koliko košta tank da se kupi buraz? Tank za robuxe, 500 robuxa, brate, kalaš košta 20.000 skoro. U impe jeep košta 10.000 dolara, braci. E, džipa bi trebalo. Ma ima se, može se, znači kupujemo ga odmah da vidim. Šone, ja već sad potrošio svih onih 60.000. Pa ja sam ostalom 2000, joj džipa, braćo moja, pogledajte džipčića na šta liči. GG, ovo je stvarno brutala. Iskreno, od 1 do 10 ovaj tajkun, 10-ka čista. Ajmo dalje, ja bi trebao realno ovdje da kupim još ovih kao weapona, barem dole na prvom spratu da pokupujem sve, tako da šta ću da uradim, uzet ćemo odavljati ovdje pare, opa, 18.000 dolara, pa moram buras, to mi je važno, veoma mi je važno, dobro, 3 vepona, šta je ovo, opa, i ovo uzimamo, 4 vepona, 5 vepona, opa, je li ovo M-ka, ne seri, impe, imam M-ku da uzimamo. A, M16, ja, jeste M-ka. Oj, sad ću ja malo pucam tam na one, znači pucam tamo malo na one, jo, impe, Impe, mislim da sam ga vidio da izlazi ovaj burazar, ček. Gotov si ti izgleda. Idem ja njeg da ubijem, sad smo ljudi moji probati da ubijemo nekog, znači lagano. O, imam i skin za M-ku, brat moj. Evo ga ovdje, i ovo je vojnik. Op, Impe, izgleda ja njemu mogu pucat ove vojnike. Lažeš. Ali ne mogu ubiti, to je fazon, dobro, ne vezi, vraćamo skinaza. Jel imaš ti M-ku? Imam M-ku. Znaš šta bi ti ja preporučio? Šta bi mi preporučio? Da se ti i ja, kad svane, pobijemo sa M-kom i da vidimo ko će koga ubiti. Halo, pa dođi ti do mene pa ćemo se popiti. Doć, nikakav, ja mislim da je pošteno. Ja, koga ćeš ti roknut konjina jedna luda? E, pa neka, samo polako. I, hoću da kupimo ovu mapu. Ja. Mapa ništa nije posebno. Pa ništa posebno, ali stoji mi tu, otkad mi stoji, pa rekao da mi ne smeta više. Idemo mi da vidimo na drugom spratu šta imamo još tu. Imamo u zidovi 8000 dolara. Jel ti mene sprdaš? Jel ti mene sprdaš? Šta sam ja platio 8000 dolara? Pa ja ne mogu da vjerujem, braćo. Šta platio sam ja? Ma bolje da ne znaš šuti. Zidove neke, ma jebo te zide, jebo. Pa gdje je logika zid 8000 dolara da košta? Izvinite ljudi moji, ali iznervirao sam se. Kako se neću iznervirat, čovječe? Konji. Ajmo dalje. Prozori 7000 dolara. Pa jesu ozlata, od čega su prozori? O, brate, 7000. Halo, brate moj, još. Ja, pa ja ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem. Impe, sljedeći zidovi, još gora stvar. 9500
malo ne reći dinara, dolara. Brate, ba sve poskuplo, sve poskuplo. Pa ja ne znam šta je... Slušaj, ne znaš koja ti je bolja ideja? Koja mi je bolja ideja? Ne kupuj ništa gore, idi napolje, kupuj, imaš i napolje workere da kupiš. Bogati, e, to je bitno, ajde da vidimo. To je dobra stvar, vjeruj mi, oni zarađuju i gotivo. Evo ga, stvarno ima nešto, brate moj. Evo ga, zidovi ovdje, pa opet zidovi, pa opet zidovi, pa opet zidovi. Impebolan! Aj! Pa ja napravi kuću ovdje, a nisam ništa uzeo. Kako treba, pa ja, šta je ovo ovdje, brate moj? Impe, ovo je vjerovatno da ide oko čitavog ovog. A samo workere treba uzmat, samo workere. Pa treba, ja, ali ne znam gdje su oni jebita. Napolju su dole, vidi, vidjet ćeš. Evo ga, worker 3000 dolara. To ću ja da uzmem to sad. Taman tu uzmamo, ljudi moji, obezbijedimo se fino i kulturno i boli nas briga. Jel tako? Tako je. Lajkujte video ukoliko još uvijek niste. Evo novog vojnika. Evo ga, još jedan worker. Znači, dva vojnika imamo. Super. Impe. Sljedeći worker 5000 dolara. Pa dobro, ovo, pazi, nije to. Yes, yes, a ti se pripremi jer će uskoro da svane i uskoro ćemo da se pobijemo. Pa dođi ti odmah što se mene tiče, ljudi. E, sad će Impe. Znači, odmah ti dođi, ništa se ne skiraj, ništa se ti ne skiraj, ja sam spreman za fajta. Čekaj da vidimo. Moram zastav uzeti, Chinese, 2000. Jel ima negdje možda da se kupi pancir, brate moj? E, to baš i nisam siguran, to nisam vidio. Čekaj, sad ćemo da razgledam. Uj, moram uzeti ova svjetla. Nek, da budi rasvjeta, braćo moja, kako treba i kako dovoljku. Ja sam svjetla i uzeo. Jesi li boga? Gledaj, Chinese zastave, ovo je već stvar. Jess? Napolju kupio Chinese zastavu. Aha, dobro, ja ne vidim još uvijek. Znači, braćo moja, moram da uzmem i ja ti zastavu. Do duši imam ja onu gore Impe zastavu, što mi stoji? Ja? Evo ovdje gor vidite, ljudi moji, znači tu mi je zastava Srbije, ali gdje sad ne kontam, buraz moj, kakvu si ti zastavu kupio? A napolju kinesku zastavu neku. Ja. Šut, ništa me ne pitaj, evo, dolara imam. Sad će da svane tako da eto Impeta, ti se pripremi. Ajde burazeru, ajde, nemam se ja šta pripremiti, MK je meni u rukama, sam da reloadamo, a reloadano je već, to je to, znači ništa se ne skiramo, braćo i sestre, uzimamo novog workera. Ovdje sljedeći worker 7000 dolara i to ćemo da uzmemo jer što da ne, ima se, može se, jel tako, tako je. Jesim, pes, došao. Evo dolazim, nemoj da brod bafoču. Ej, jes kupio ti džipa? Nisam, i dalje sam sa četvrotočkašem. Jaaa, sad ćeš da vidiš džipa konjino jedna. Znaš još da si kupio džipčinu? Kupio je džipčinu burazeru, znaš šta sam se nakonio. Pa dosta sam uz napredu za... Daj mi ogradu ovu kupi, kad ogradu kupim, bit će ekstra. Evo ga, hoće, ej, Jess. Pa druže, gledaj džipa. Vid džipa, buraz moj, gledaj ovu. Od 1 do 10, koju bi ocijen do džipa? Spor je, ne sviđam se. Jedan. Pa, parkira ovo normalno, šta? Ne, šta je bilo? Vidi kakav mi je skin. Jesi to dobio bogat? Ja, gdje, hoćemo se pobiti. Hoćemo. Nemoj, ne odmah, konju jedan. Izvin, čekaj, pa što me pucaš? Pa ti mene skoro ubio, si ti normalno. Pa morao sam malo, jes pitao, hoćemo se... Dani da se hije, joj, sad ćeš se osvetni, nisni zezak. Ne, vezi, ba ti se će poginu, a i ne znaš Impe. Sačkaj, samo da se ja hilujem. I ovdje već ljudi moji poginu, a ne ja pojma da je poginu, razumijem. Sam da se hilujem pa da se mi pobijemo. Ovdje da li da nešto uzimam, a ne, me ovdje sad dovoljno par, ajmo mi dole ponovo da se iđemo, da uzmemo još ovdje, nadam se da je se skupilo, šta, opa, skupilo, jašta nego skupilo. Ajmo dalje, šta je ovo, zidovi za ovo. O, što ne, jednog helikopter. O, jebote, fes, bjež. Ubiće me helikopter, druže. Help, brate moj. Utišta me, aj, ubi me. Help. Jel te ubio, neka fara. Ubio me retard. Mislim im padne da mi nećemo imat bukvalno nikakve potrebe da se fajtamo između sebe, jer vidiš i sam da nas drugi ubijaju. Znači, nas drugi ubijaju, nas to je najbolje. Da se mi udružimo i da ubijamo drugi. Pa jeste, realno, ali ne znam šta bi rekao. Evo ga, kupio sam zastav, aaa, lijepo izgleda, to je to, GG, evo ga, dan, novi dan, braćo moja, stiže, zidovi, Impe, oj, koliko je brutalno, ja ne vjerujem, braćo moja, uzeo sam im padine, brate, moje zidove, ovdje, mislim, razumiješ, ogradu sam uzeo. Ogradu, jopa, ja nemam, gdje se kupi ograda? Imaš vamo lijevo skroz ti bude, bukvalno u ćošku negdje otprilike. Aha. Jo, ljudi moji, sad je vojna baza na nivou, što bi se reklo. Ajde vidimo šta je ovo. Ovo da upgradujem vjerovatno, ajde da vidimo i to, jer što da ne. Ali interesuje me, Impe, ja mislim da će ovo na kraju da bude kao neki toranj.
Ovo ovdje, moguće, e pa hoće eno onako će nešto da bude, ljudi moji. Ja kupio zidove, tako da super. Jes kupio zidove, svaka mene sad do tebe, moram te ubiti, moram te ubiti. Ajde, oj, Impe! Šta je? Imamo ovdje burazer, neki mi došao, moram da ga ubijem. Lažeš, rokni ga, sad ga rokni. Umro, on izgleda sam ili sam ga ja ubio, ne znam šta je zdesilo, nije ni bitno. I jao, i jao, Impe! Aje. Pa ja sam sad nadogradio ovu svoju ogradu. Nisam ja nadogradio. Pa eto dođi pa ćeš, vidi ovo majke ti i auta imaju svoj health buraz za ovo prvi put, vidim. Ooooooj, ali ovaj dosadan hoće samo da me rokne čovjek. Dođi vam budalo. Gde me popusti druže, vidi ub me. Ma opet te ubijem, ma ne ima od tebe hljeba. Pa vi vidite vi ljudi moji da je ovaj impadin bot i to ženski bot. Ja ne mogu da vjerujem koliko je lik dosadan. Ovo ništa, opa već se nervira, impadin brat je opasno nervira. Pa ne je fair. E, pa sad ću ja da vidim, do duše ne mogu ja helikoptera da kupim tu. Ej, ali sika. Kako, druže? Impe. Šta je? Ovaj brat se ovdje izvrnuo sa avionom meni, bukvalno u vojnoj bazi. Jel mogu ja sad kako ovo da sklonim? To ne. Čekaj. Ne mogu, šta je? Ako me sad rokne, ima da ga ubijem. U stvari obojica ćemo da ga ubijemo. Molim, obojica ćemo da ga ubijemo. A sad detalje do tebe. Ljudi moji, ukoliko bude stvarno dosta komentara da kupim tenka, ja ću da kupim tenka u sljedećem videu. Jel to pošteno? Pošteno je. A vi ne zaboravite da kupite u Imperator FX grupi, znači naše majice ukoliko želite u Robloxu. Tako je. Koliko koštaju majice u Robloxu? A 8 Robloxa, ba ništa puno. 8 Robloxa, ba ništa puno. Znači, braćo moja, uzmite obavezno. Ajde, vidimo. 25.000 dolara. Lagamini. Pa skuplom se ovamo. Opa. Opa. O, jel dobro izgleda buraz moj. Vidi. Ma to je to GG impadine. Da vidiš ove jedne kućice. Jess. Evo, krenuo do tebe. Nemo nigdje da mrdaš. Pa neću ja nigdje mrdat, ali ti iđeš aman pogin. Topet upćete neko. Ja se nadam da neću, da debil opet neće imati. 7.000 dolara. To je to. Idemo i ovo ljudi moji da uzmimo. Jer što da ne. Opa. Ovo realno nije skupo, ova jedna, ajde da kažemo, kućica. Okej, šta je ovo sad tu? Aha, svjetla, dobro, ne problema, kupit ćemo i svjetla. Ajde, Balan Impović, ti duj čovječ. Evo, idem, ništa se ne brin, brat. Ajde, Balan, ja ovdje čamim čekajući. Ok, svjetla smo kupili, da vidimo sad. A, ovo je perfektno. Ja životam, da vidiš kako perfektno izgleda. Lažiš. Ne znam jesi ti ovo sve napravio, ali... Joj, tamo se nešto dešava, ne valja, bježi unutra, šanadne, sakri se, ne znam nešto se dešava, ajmo gore na drugi sprat, da uzmem možda neki zezancija, ako mogu, čekaj, novi weapon, Impe, joj, evo ga opet ganja me, kalaš košta 17.500 dolara, šta košta 17.500, kalaš, kalaš, jaba, jedva čekam kalaš da kupim, pa laganini, opa, kupću ove zidove, dobro, dobro, i ovo sam kupio. Ajde Impe, jel te ganja opet čovjek? Ganja me, evo, idem cika caka, bježim lijevo desno. Jess, sad ću uzeti motor i eto me, brate. Ajde, ajde. Znači, u stvari neću uzeti motor, evo imam ovdje ovaj kao džipčić. Opa, Jess im padne. Evo idem cestom. Pa jel me vidiš? E, pa eto te. Ooooo, jel sam groknuo šone. Jesi ga to ti ubio, lažeš? Jesam, evo idem. Impe, bog da sustro, s čim si me tu pucao? Čim si me to pucao? Sad ćeš da vidiš, evo izađi. Jo me sprdaš ti, šta je to, Zolja, šta je to? Nije Zolja, nikako. Pozburio si me sad totalno, Bola, halo? Evo vidiš. Lažiš da si tenka kupio govno usrano. Pa vidim, ja treba ti pol godine da bog da se usru. Nikad dođi, druže, jel moguće, ali zato sam ga... Zato sam ga roknuo, oj, neka sam ga roknuo. Pa što snijeg roknuo, roknuo si me, gledaj ovo. Ovo je helikopter neka, ne diraj to majmune jedan majmunski, nije to helikopter, ovo je avion. Sada se pobijemo. Čekaj, nemam puške, vi kretini. Aj uzmi. Ja, uzmi kad si mi skinuo više od pola helta majmuna. Vidi me malo prije slone jedan. Neka, sad ćeš ti da vidiš, nešto si ne skiraj. Znači, ljudi moji, imamo taktiku, perfektnu. Aj, misliš da mi odozgo možeš nešto uraditi? Da bog da susro, znači vidio sam me. Pa Jess! Evo me! Ostani, vid majmune! Impe! Šta je? Oj, reload! Šta? Oj, čekaj, moram ja reloadat. Oj, nikad reloadat! Ne, Impe, neće ovu, ne me! Aha. Ma ne mogu ja tebe ubiti. Nemoj me ubiti, nemoj! Ne mogu ja tebe ubiti, ja sam... Oj, čekaj. Evo ga ubiti. Ne, ljudi moji, GG što se ovog tiče. Uglavnom, slušajte me sad ovako. Mi ćemo ovdje da stanemo. Vi nam pišite dole u komentarima ukoliko želite i epizodu 3.
I to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boj.